Samo moment, moment. Ko je za tebe dvije ženske osobe za stolom najljigavije? Kako? Dvije ženske osobe za stolom. Ničo, mogu ja pitanje da su ne možeš. A za stolom dvije ženske osobe. Ajde. Ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I Tanja 10, tako. Ako je dvije pa ja za zabav puno, onda jebi ga. U žene. Evo ovako. Prvo, čekaj čoveče da razmislim. Bez obzira što je gotivim, prvo je Aleks. Tišina! Zbog načina na koji se ponela prema Matoroj. Krve, ne prestaj, ja krve! Ja sam bila prva krve, koja je mislila bez majke, pa stani, da je to... Samo meni je sjelo vrijeme. Stani malo jeboga ti. Prilika da ti poeksperimentišeš krve! Sa svojom psihom se, i sa svojim telom, ali pa jebi se više tamo jebo, procesa, ja ti lično nisam poverovala. Mada ovo nije, ovo, ove definicije koje se u ovoj kući, to nisu prave definicije, to ljiga, to se inače ne nalazi u mom rečniku. Ali recimo da nisi izazvala poverenje u mene svojim postupkom. Dakle, možemo. Izvini, nisam čula šta si, kako si počela izlaganje. To nisam... Pa to s obzirom da te ja gotivim i da te poznajem iz prve i da si potpuno bila drugačija i da nikada ne bi pomislila da ćeš ti da uđeš u takvu, u bilo kakvu, pardon, u bilo kakav odnos te vrste, pogotovo sa matorom koju poznaješ i da će se sve to pretvoriti u ovo što se pretvorilo. Dobro. Izazvala si kod mene nepoverenje, a ne ovo što mi će kaži. Druga je Ana Spasojević, koja ne bira rečnik, gruba je, prema meni je... Slažem se. Ma, čuje se. Ovaj, jako si prosta, ponekad jako si vulgarna, skačeš na, uglavnom na... Aj, dobro, ne na teme, ali na neke ljude koji ti lično ne prave nikakve probleme, ali zameram ti... Pa mislim, ono, nisi ugrožena u suštini. Sem onda kada je Zola ušao, u to ne ulazi. I kad te optuži za ono što te optuži. Dakle, zameram ti prosti vulgaran reči. Imala sam ja svađe i posle toga. Pa ne mislim na svađe. Mislim, dakle, bit ću precizna. Ograničila se na tvoj reči koji je izuzetno vulgaran i prost u svakoj situaciji. Za stol. Jes. Da. Pošteno. Jeste, ja. Treća, ja. Dvije što se neće promeniti. Ti sveka dvije. Dobro, okej. A to ne znači da sam ja ljigava, mi je joj ako sam... To ona kaže. Pa to ona rekla. To je rekla ona. Eh. Pa jeste. Šta se dešava između tebe i Mateja, jel, Sanja? Šta mislim, to nemam kod ljigava. Između mene i Mateja. Prijatno, Sanja. Hvala. Ne dešava se ništa, družimo se, upoznajemo se, to je to. Sigurno, je li isto družnije u zadnja dva dana kao prije 5 dana? Pa nije isto. Pa što da lažeš? Kažeš, ni druže zbog toga, zato što se on približe, pa kaže se, objasni šta je. Ali poludela kada je vidjela sliku od... Zašto izmišljaš, Đole? Izmišljala sam reakciju. Sliku Mateja i Anđele na fotortama. Šta vi pričate? Kad ja i Anđele njemu pomagala za... Dakle, nešto samo ti kažem, objasni svoje druženje sa Matejom u zadnja dva dana. U zadnja dva dana? Pa ništa. Šta se desilo? Malo smo se udaljeli. Zbog čega? Šta? Pa ne postoji neki konkretan razlog. Pa vi ste kome prije tri dana veseli, pričali o svemu. Ja ću da kažem. Nemoj ti noć pustiti. Kaj, Stefan, šta je? Neću da gađe, evo, kaži. Pa ne kažu oni ako znaju bolje od mene. Sa Anđela spližila sam. Pa šta te je povredilo? Šta te je povredilo? Zašto kažeš da nećeš da juriš ti za... Pa Dara je nešto došla tu. Kao, Mateja, treba da ti se izvine. Ne znam zbog čega. Vamo tamo, nebitno, ja neću da trčim ni za kim. To je to jednostavno. Ajde, reci Karić. Nema nikakve ali... veze sa Anđelom, komunicirate. Ne, nema nikakve veze sa Anđelom. Mateja i ja, da komuniciramo najnormalnije. Šta je to? Od predno 4 sata sve opet ekstra. Ali prebrnula si očima, Sanja. Bilo češko, da. Dobro. Anđela opet postala mnogo. Bilo češko. Dobro. Pa ali kakve veze imam ja sa Anđelom u ovoj situaciji? Ne, ne, ne. Ja samo kažem šta mi ona rekla. Ili Anđela sa mnom. Pošto oni jedna devojka rekla si prevrnula... Viki, za tebe pitanje. Da li smatraš da je Sale prenagde prema tebi ili ti prema njemu i da li si mu oprostila?